Danas pravim vojnički gulaš. Recept koji realno ne postoji i koji nosi ovaj naziv samo zbog količine ljudi koje možeš da nahraniš. Malo mesa, malo više krompira i još više čorbanca. Kućna varijanta koja uvek dobro dođe za neko veće društvo. Naravno, ako imaš u čemu da skuvaš. Ja sam se sa srećom obezbedio s ovim kotlićem od čak 20 litara. Jeste malo veći, ali hvala Bogu ima nas. Ono što najviše volim kod njega je to što ima debelo dno i da ti nešto zagori nema šanse. Tebi ako odgovara manji, nema problema. Poruči ga kod braće Šunjevarić. Ručno rađena grnčarija iz Lakuse. Što se tiče pripreme, vrlo jednostavno. Svega u velikoj količini. Sem mesa naravno. Ipak je vojnički. Nakon što kratko opečeš meso, vadiš ga pa u toj masnoći prodinstaš luk. Crni, beli, prazi luk. Naliješ malo crvenog vina, začiniš paprikom i lovorom, promešaš pa naliješ tečnost. Slobodno bez merenja. Supa je uvek dobrodošla. Još malo posoliš, promešaš i bukvalno zaboraviš. Lagano krčkanje 2 do 3 sata. Slobodno loži, pucanja nema. Do duše ako je tu prepoznatljivi žig. 40 minuta pred kraj dodaje malo paradajza zbog kiseline i krompira zbog količine. A pred sam kraj tu je i malo improvizacije. Domaća, sitno seckana kobasica. Da se razumemo, na izgled tu i tamo, ali na ukus posle trećeg tanjira nema bolje. 20 osoba će se komotno najesti. Recept iskreno ne znam ni da li da pišem. Sve si video. Do sledećeg videa, prijatno.